Pre 2 decenije počela je priča koja je zauvek promenila budućnost porodice Tomić, ali i mnogih naših sugrađana i njihovih najbližih. Tada su, u više nego skromnim uslovima, ispisane prve stranice istorije sadašnje kompanije Selekt. Hrabrost, smelost i strajnost, ali i sposobnost da se vidi više i dalje. Sve to je bilo potrebno za ovaj uspešno pređeni put dug 20 godina. Mi smo firma koja je krenula iz garaže. Da. Mi smo firma koja je krenula iz garaže i to je jako zanimljivo. Kući je to krenulo. Posle garaže je bila jedna mala hladnjača, pa je onda jedna mala kancelarija sa jednim zaposlenim koji dan danas radi. Nisam bio ni svestan da ću da budem firma. Tako da bili smo mali, prodavali smo neke zanatske proizvode, a mogu da kažem koje, eto, da budu, recimo, kese. Prvo sa nekim prodavnicama, radnjama, pa onda posle i sa pekarama. Posle toga je išlo nekim putem koji prosto je širio se posao. Ubacivali smo još asortimana, širili kupce, dobavljače i posle su krenuli malo i sajmovi, edukacije, druženja, gde tu smo ozbiljno pristupili poslu i dobili jedno veliko poverenje kod naših dobavljača, koji su nam mnogo pomogli u ovoj edukaciji i iskustvu da unapredimo prodaju. Znači, to je početak iz te neke garaže, kancelarije, tog nekog odvojenog poslovnog prostora od kuće u kojoj se živelo. Tako da, to su neki početci sa mislim da je bilo 3 zaposlenih tada. To je tu negde i firma se bavila isto snabdevanjem sirovina za pekare i poslastičarnice, ali je bio možda asortiman u nekom drugom smeru u odnosu na sada, gde su uključeni restorani, poslastičarnice i tako dalje. Znači, više smo bili okrenuti prema pekarama i nekim prodavnicama, tako da kažem. Tako da je to taj neki početak. Pa to je bilo još kod Vlade kući. Tamo smo počinjali da radimo. Pa sećam se samo onako male firme, 2 garaže i Zorana i Vlade. To je to. To je neki prvi utisak bio. S obzirom da sam od početka, bilo je i težih situacija, ali zahvaljujući našem radu mislim da smo tu gde smo. Kad sam došao, bili smo kod Vlade kuće. Znači, sve je krenulo iz kuće, bilo nas je 10-ak. Posle nekih 5-6 meseci smo se preselili ovde i od tada je firma počela da raste i vidite, sad je postala ozbiljna i velika firma. Bilo je, mislim, u mom pogledu, što se tiče firme, mislim, generalno je bilo i tad sređeno za taj početak, jer je to, tad smo bili mnogo mali, mnogo manje nas i bilo je nas je 10-ak ukupno svih. Imali smo dovoljno prostora za to vreme tada. Onda smo posle, taj prvi dan je bio, ne znam, mislim, ne poznaješ robu, ne poznaješ ljude, upoznavanje, ali mislim, bili smo, da kažem, kao neka porodica od početka. Te godine kad sam ja došao, sam broj ljudi u Selekti je bio negde, njih 8 je bilo, ja sam bio 9. Radilo se u jednom malom prostoru pored Vladine kuće. Tu nam je bila kancelarija, tu nam je bio neki mali magacin. Imali smo još jedan iznajmljeni magacin dole na Dunavu i firma je tako funkcionisala, imala je taj određen broj kupaca i tako je funkcionisala i neki dogovor je bio moj sa Vladom da širimo tržište. Ja sam krenuo da radim Beograd, pre svega Beograd, i Selekta je radila u Beogradu sa jedno 3 male pekarice i vozili su 1 ili 2 puta nedeljno su vozili sirovine za njih. Poznata je jedna mala anegdota što je ispričao jedan vozač što je vozio, da
Kaže, kad oni stave robu, koliko je bilo malo robe, stave robu u kamion po podu i kad on dođe do semafora, prikoči na semafor, sva roba na jednu stranu. Kaže, kako se semafor otvori, ja krenem, ona roba sva na drugu stranu. Eto, tako je bio naš neki početak sa Beogradom. Normalno danas je to sasvim druga priča i mnogo ide kamiona svakodnevno, tako da nam je Beograd jedno od značajnijih tržišta u Srbiji. Za prva 3 meseca sam uspeo da nađem dosta kupaca, da je dotle došlo da mi nismo imali dovoljno robe za Beograd i onda mi je vlada rekao malo da zaustavimo nove kupce dok on ne uspe magacin da popuni sa robom. Posle nekog vremena smo krenuli opet dalje da širimo, pa opet je došao jedan period posle 6 meseci da opet moramo malo da stanemo sa novim kupcima, dok vlada opet malo magacin ne proširi, dok ne napuni magacin. I tako smo išli jedan period, korak po korak, širili smo tržište, vlada je ojačavao svoj magacin, robu, kamione, vozače i danas evo smo na nekom nivou sa nekih 100-ak radnika u firmi i sa pola od tih radnika su vozači kombi, tako da sad radimo malo baš ozbiljan posao. Ja sam došla po preporuci svoga supruga, naravno s Vladom je pričao, dogovarao. Nisam radila pre toga na 2-3 godine i dođem u Selekt i naravno budem najstarija. I to jeste bio malo problem, čini mi se, za mene više nego za njih. To je tako krenulo kao kad si novo, da sve novo radiš. U stvari sve radiš. U suštini najveći problem mi je bio kako ću ja to da uspem sve da zapamtim, artikle, cene. Jer tu je bila Marina, tu je bio Zoran, tu je bio Miloš, koji nas je posle kasnije napustio. Tu su bili ljudi koji su godinama radili. Mislim da je glavni motiv bio vlada kao vlasnik i veliku podršku je svima nama davao. Bilo nas je malo, ali smo bili kao jedna porodica. Baš smo bili onako, nas 12 je bilo dugo u firmi i nas 12 je u stvari i najveći deo zasluge doneo ovoj firmi, bar ja tako mislim. Promenilo se dosta toga, znači prvenstveno lokacija, prostor, veličina. Kada sam ja počela da se uključujem u poslove, sortiman je bio možda oko, ne znam, 100-ak artikala, 150, a sada je već preko 1000. Svi smo ovde kao porodica. U početku je to bilo baš dosta izraženo, vremenom je to malo splasnulo, ali još i dalje, naravno, između nas starijih kolega je i dalje to jako izraženo. U početku smo delili sve, od doručka do odlaska na piće, na ručak posle posla, baš smo se družili. Pa mnogo toga se promenilo, naravno, u poslovanju, jer prosto samim rastom firme mnoge stvari su se promenile na bolje, naravno. I količina posla i s obzirom na broj zaposlenih, količina posla je malo umanjena. Sama organizacija je znatno bolja nego li u samom početku, što je sasvim prirodno i normalno. I od tada, pa sve do dana današnjeg, kažem, opet se ponavljam, jako interesantno i meni bar jako lepo raditi ovde, u ovakvom kolektivu. Pa taj početak je bio težak, tada smo radili, znači, od ujutru do uveče. Znači, bukvalno nas 10 je nosilo firmu da bi ona, to je trajalo jedno 4-5 godina dok nije poraslo. Radili smo baš, muški što se kaže. Nismo imali smo problema sa viljuškarima, pa rade, ne rade, pa ručni istovari, utovari i tako dalje. To je što tiče te neke teže strane. A lakša strana je sad, mislim, kako smo napredovali, imamo više radnika, malo je nama lakše, ali mi opet nosimo taj veći deo odgovornosti i to posle preko naših leđa ide. Vlada i Milica su nam najviše nametnuli taj porodični odnos. Nekako oni se porodično ponašaju prema svim radnicima. I mislim da je to najveći njegov ključ uspeha. To njegovo
ponašanja. Oni su pre svega ljudi, pa onda naši poslodavci. Pre svega mislim da je vlada takav čovjek. Da je vlada taj koji na sve nas gleda kao na veliku porodicu. I jednostavno smo mi to tako naučili. I tako gledam, razumete, kao jedan deo porodice su mi svi ovdje. I uvek je tu vlada da nam podrži, da nam pomogne i uvek brine o svima. I ako imamo neki problem i ako smo zamišljeni malo i tako, on dođe pa te pita ili imaš neki problem, tako da nekako to sve zavisi i od gazde kako se postavi prema. Ali čini mi se da smo mi to umemo da vratimo, kako bih rekla, ne znam. Ono što bih ja izdvojila, sad, da li je ključ uspeha baš taj odnos sa zaposlenima, ta konekcija između njih, nas sa njima. Mislim, kompanija je porodična, to je definitivno neka priča kroz koju mi prolazimo iz godine u godinu. Ja ne znam, ali prosto to je put koji smo mi izabrali i Vladan kao vlasnik da ide, jer prosto to je njegov način rada i njegova želja da firma tako izgleda. Ja od početka sam, tako sam se nekako osjećao da bude porodična firma i insistirao sam duži niz godina da to tako ostane, da se razlikujemo od drugih, da ne budemo klasična prodaja, jurnjava, nego da dajemo jedan primer drugima, da možemo i drugačije da funkcionišemo. Znači, kao jedna porodica, kao jedan tim koji može da bude veoma uspešan. Firma se vremenom razvijala, a normalno najveća zasluga za to razvijanje firme je na samom vlasniku, znači na vladi i na njegovom razmišljanju na koji način treba da posluje, da radi. Vlada je bio spreman da sasluša i mene i ostale ljude i da vidi i konkurencija kako radi. Znači nije robovao nekim strogim pravilima. Trudio se da uvek poboljša nešto, da unapredi. Dosta je ulagao i u neko obrazovanje i samih zaposlenih, a i njegov odnos prema svim radnicima je od prvog dana bio na nekom drugarskom nivou, što mogu da kažem i dan danas se u firmi osjeća. Kad čovjek prvi put dođe u firmu, on odmah osjeti da to nije nešto zategnuto, da nije hladna atmosfera, ljudi su mnogo opušteniji i lakše sarađuju, lakše pričaju i tako. Mislim, sve na krajeva sve to ide od vrha, od samog vlasnika i vlada. Tome i dan danas pridaje mnogo važnosti i trudi se da taj neki nivo, to ponašanje zadrži u ovoj firmi koja je danas ipak prerasla u jednu ozbiljnu kompaniju. Taj odnos korektan, drugarski, više drugarski nego li poslodavac-radnik, jako bitan i zaslužan za kompletno napredovanje firme. Prosto vlada na tome insistira od samog starta i naravno samim tim znatno je lakše i napredovati i gurati firmu napred s obzirom na takav odnos. Međuljudski odnosi su okej, sve kako treba, porodična firma. Mi smo kao mladi, smo svi krenuli da radimo, znači nismo imali 30 godina. Od početka smo se trudili da to bude neki odnos, prijateljski, bratski odnos i mislim da je to jedan od velikih razloga, znači, tom napretku. Ipak ti odnosi, znači, to kao porodica, svi smo rasli zajedno tu 10 godina. Trudimo se sad ove nove koji dođu da ih uputimo, da budu isto tako, da se ponašaju kako treba, da budu normalni, kolegijalni pre svega. Mislim da naš odnos prema firmi, mislim to poštovanje koje smo stekli od prvog dana, mislim trudimo se da prenesemo na mlađe kolege, da im ukažemo na poslove kako treba da rade, da budu pošteni, da budu normalni, vredni, radni, da poštuju firmu, jer mislim firma je svakog trenutka ispoštovala nas. Nikad nije ništa ni zakasnilo, sve je bilo u roku, sve je bilo, znači, što se toga tiče, stvarno smo se trudili i trudimo se i dan danas i nastavit ćemo da se trudimo, mislim, dokle god budemo imali i snage i volje i želje i svega.
Najteže je bilo na početku, naravno, kad se ovdje gradilo, kad smo se preselili ovdje u Petrijarskoj. Sve je bilo novo, nismo imali ni viljuškare, ni magacine, sve je moralo iz početka. Kad smo izgradili halu dole, bilo je mnogo lakše. Druga neka situacija je bila u doba korone, kad smo morali maske da nosimo, dosta kolega je bilo bolesno, tad je bilo možda još teže. Jer smo svi težili ka istom cilju, gledali firmu kao da je naša firma. Baš smo onako radili kao da je naše, kao da u svom dvorištu radimo. Mislim da je veliki uspeh to što smo na tržište izašli kao porodične firme i našim kupcima smo izlazili u raznorazne susrete i zahteve. Spremni smo bili da idemo i noću da nosimo robu, šta god treba, samo da ne stane proizvodnja i nije nam bilo nikad teško to da uradimo. Tako smo jučer i zaposleni, tako da se ponašaju i širili smo tako mrežu da budemo pouzdani, pošteni i porodični. Mi učimo i gradimo naše zaposlene da budu u što boljem odnosu sa našim kupcima i da im izlaze u bilo kojim situacijama, da im izlaze u susret. Samim tim što u mom poslovnom nekom u mailu kad ti stoji Marković Ljiljana piše briga o kupcima. I čini mi se da to nije tako baš bez veze dato, kao da je briga neka, ali bukvalno nas Vlada me je u stvari tako naučio da bukvalno brineš o njima, kako bih rekla. Znači, svi imamo i uspone i padove i u poslovanju i u privatnom životu i sve to. Ali nekako je tu Selekt koja ne radi dan za dan, nego bukvalno radi za neko buduće vreme koje će tek da dođe. Tako da mi možemo nekada da istrpimo i kad neki kupac padne u nekom momentu ili ako je on iskren prema tebi ti osjetiš da je to to. Tako da imamo tu neku, kako bih rekla, taj neki balans, čini mi se. Mislim da nam je i glavni napredak u firmi bio dostava robe. Naša briga o kupcima i dostava do njih direktno. To je sve nešto došlo, što se kaže, od Boga i neplanirano. Mislim, nisam ja to planirao da to tako bude. Tako da sve što radim, mislim, onako, to što volim i tako je to krenulo i ne plašim se, radim i dalje i radim zato što to volim. To je neki ključ, volja, želja i upornost. Pa što se tiče uspeha u poslovanju i napredovanja firme, nama je najbitnije sada da budemo stabilni i da budemo jaki narednih 20 godina novih. Ne treba nam 500 zaposlenih, ne treba nam 1000, nego hoćemo da budemo što jači i naši zaposleni da budu što zadovoljniji. Sve ovo dobrim je delom zasluga našeg posvećenog kolektiva, a to nema cenu, jer ljudi su naša najveća vrednost.